Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Minecraft, kao što vidite. Opet mi se zabagovao fejskije, sklonit ćemo ga. To. Vidimo, ne možemo da skočimo od drveta. Ali zato nam i ono treba. Tako što je super što smo se sponovali pored njega. To. Treba mi još drveta. Op. Znači, inače, sad igram Draftsman. Ako želite u GTA San Andreasu da vozim helikopter, ostavite like. Prođemo da napravimo crafting table. Idemo ovako, to tu, stavimo to tu. Pretvorimo sve ovako drvo, to tu. Napravimo sekiru i krenemo da cepamo drva. Ako želite da nastavimo još ovog Minecrafta ili onog Minecrafta drugog, obavezno palite like da vidite šta sam sve pravio u onom drugom Minecraftu. Inače, ovaj Craftsman, ono je Minecraft, pravi onaj. Ako niste odgledali tu epizodu, bit će link u opisu videa, tako da možete da pogledate. Nego mi da se vratimo od cepanja drva. Ovo će mi bude dovoljno, valjda. Ma, 100% hoće. U ovom videu možda započnemo kuću da pravimo, a u sljedećem možda već bude završena. Gdje sam sad stavio onaj crafting table? O moj bože, izgubio sam. Jabuka. Što je super. Super je što smo našli. Napravit ćemo sada kramp. Idemo ovako. Ljudi, šta mislite da snim jedan video glitchevim u Minecraftu? Šta vi kažete? Svi dole u komentarima neko pišu. Da li žele glitchove da radim? Iron. Idemo ovako. To ćemo da sklonimo. Neka to. To je za sad ekstra. Treba će nam jedna pećnica, ako možemo i kramp to. Pa posle od... Posle od pećnice idemo već. Možda budemo full iron, ne verujem. Da li ćemo nađemo toliko dovoljno iron, ali za sad je ekstra. Ljudi, ako vam se sviđa ovaj... Ovo možda vam postane serijal ako ovaj video pređe preko 5 lajkova. Ispečit ćemo. Nego nemam ugalj, moram da trošim drva, a drva baš slabo onako greju. Tako ćemo da stavimo 10. Već ćemo da počnemo vrata. Treba mi neko ravno mesto. Već sam ga ugledao. Tu. Tu. To je valjda ok. Idemo ovako. Dva. Ja gradim nekako po mojoj grafici. Da li se to vama sviđa, ja ne znam. Tu. Meni se ovako sviđa. Treba posle da nađem i pjesak da ga ispečem za staklo. Ljudi, ako želite Build Battle ili GTA San Andreas, upalite like.
Ja planiram build battle da snimim. Šta vi kažete na build battle? Da li je to u redu? Ne znam, pišite mi dole u komentarima, ali vidim da nema nijednog sličnog ovakvog drveta, ali evo. Treba će mi mnogo više. Ovo je samo za jedan sub, jer mi tri treba, znači još malo. 9 drva mi treba, još 3. Još jedno. Vidim, mogli bi da napravimo posto toga. Biće nam ovo zanimljivo preživljavanje. Meni se sviđa još samo putić sada napravimo. To ću grevo, onako. Gdje mi je sad ona pećnica? Ovo je skoro ko džungla. Veram da je tu dole. Da. 9 irona se ispekla, ovo je super. Imamo da napravimo dosta zanimljivih stvari. Ja ću krenem od osnovnih. Sad mi treba štapić za kramp. Ajde, sekira je okej. Idemo ovako, idemo to tu, to tu, to tu i sve ovo ćemo da stavimo sad tu od inventory. Sve, ovoga, ovoga. Možda tu. Ne znam, odmah ćemo ovo sad da iskoristimo. Ovaj pickaxe. I sekiro. Ja baš razmišljam da snimim možda i Sky Factory 4, ne znam, build battle, ali evo ga gravel, nisam napravio lopatu, a eno ga i pesak. Treba mi crafting table, njega ćemo da stavimo ovdje ovako. U rupu. Još koliko imamo irona, još jedan iron, tačno, znači za lopatu. Štapić, lopata. To idemo tu, up, idemo da prvo iskopamo pesak. Glinu i to, već sam ogladneo. Ali, nema veze. Mogu da imam raznih ideja. Šta da snimim, ali to vi možete da odlučite. Among Us, šta kažete? Tako nešto. Dajte mi neki predlog zanimljiv, što bi vi gledali. Šta ne vidim. 47, ovo već ne treba. Pesak, ajde tu da snimam. Znam da li ću dovoljno imati da ispečem sav ovaj pesak. Evo ga. Pravit ćemo i neki most preko ove reke. Što ne bi odmah. Ljudi, šta vi mislite da napravim jedan kanal isto i na trovu? Ja mislim da bi to bilo u redu. Napravit ću novi akaunt na trovu i u sljedećem videu ću da vam dam link ako ga do tada napravim. Već pada mrak, a ja bez kuće. Nema veze, sad mi tačno fali jedan iron i čini mi se i možemo da napravimo onda upaljač. Imamo flint. To, sad ćemo pećnica. Pup, pup. Tup, tup, lup, tup. Možemo i sapling. Ajde, stavit ćemo tu